Elmer na štulama. Jednog jutra šareni slon Elmer sreo je nekoliko prijatelja. Izgledali su vrlo zabrinuto. Jao, Elmere, povikaše oni, dolaze strašni lovci na slonove. Kako da im umaknemo? Zamisli se Elmer. Čekajte malo, sigurno će mi nešto pasti na pamet. Elmer pođe u šetnju da bi razmislio. Dok je razmišljao kako lovci pronalaze slonove, prateći njihove tragove, iznenada začu glas. Pazi, Elmere, pazi kuda ideš. Bila je to veoma visoka žirafa. Izvini, reče Elmer, nisam te video tamo gore, ali baš si mi dala odličnu ideju. I on požuri da nađe ostale slonove. Dosetio sam se, reče slonovima. Hajde da hodamo na štulama. Nije vreme za šalu, Elmere, namrštiše se slonovi. Lovci dolaze. Ozbiljno mislim, odgovori Elmer. Lovci će nas naći prateći naše tragove, ali nikada neće pogledati u vis da bi nas ugledali. Slonovima se učini da je Elmerova ideja dobra i prionuše na posao. Neki su napravili štule od veoma čvrstog drveta. Drugi su sakupili stabla i sagradili postolje da bi mogli da se popnu na štule. Elmer ih krenuo prvi. Popeo se na postolje, prednjim nogama se uhvatio za štule, a zadnjim stao na njih. Lako je, uzviknu. Surla mi pomaže da držim ravnotežu. Nažalost, pod Elmerovom težinom štule su propale u zemlju. O ne, zakukaše slonovi, ovo neće uspeti. Znam šta da radimo, reče Elmer. Ako pod štule stavimo drvene ploče, one neće potonuti u zemlju. A ako ih obojimo u zeleno, nastavi Elmer, lovci će misliti da su to biljke. Ploče ćemo oblikovati kao stopala nekog čudovišta. Ako ih okrenemo unazad dok hodamo, to će ličiti na tragove čudovišta koje ide u suprotnom smeru. Lovci će poći za čudovištem i udaljit će se od nas. Uskoro su slonovi hodali na štulama, ostavljajući tragove kao da idu u drugom smeru. Što nas lovci budu duže tražili, bit će sve dalje od nas, kikotao se Elmer. Međutim, Elmer je zaboravio jednu važnu stvar. Lovci na slonove su kukavice. Ugledavši tragove, svi su povikali u glas. O ne, čudovišta! Zatim su drhteći od straha odjurili u suprotnom smeru, prema slonovima. I bum! Nisu primetili štule i naleteli su pravo na njih. Umjesto da tresnu o tvrdu zemlju, slonovi su popadali na meke, okruglaste i debele lovce. Jedan po jedan Elmer i slonovi se pridigoše i udaljiše. Šta to bi? Čudom su se čudili. Lovci su nekako uspjeli da otpuze kući, stenjući od bolova. Više nikada se neće vratiti. Ura za Elmera! Klicali su slonovi. Njegova ideja nas je spasila. Sada nam štule više nisu potrebne. Nisu nam potrebne, nasmeši se Elmer. Ali mogli bismo malo da se zabavimo na njima. I baš to su i uradili.